Kapitan, dobro je krenulo. Pa dobro. 24-8 utakmica. Da je neko ponudio pre toga, pre početka prvenstva, vodili bi ga na večer. Pa sigurno, ali mislim da smo sasvim zasluženo dobili svih 8 utakmica. Da smo u svih 8 utakmica bili bolji protivnik, da smo dominirali i da smo to na kraju i da je naša dobra igra rezultirala tako da iz 8 kola imamo 24 osvojena boda. Bilo je tu nekih težih mečeva, gostovanja ipak onako malo složena, bio je Temnić ovde. U svim tim mečevima vi ste pokazali nivo koji je neophodan da se napravi ovakav rezultat. Sigurno da je bilo i pritiska. Pa dobro, jeste, mi smo se na polusezoni tako spremali da će ovaj prvi deo druge polusezone biti onako možda i presudan u toj nekoj trci između nas i Temnića, jer u prva 8 kola smo imali onako 4-5 derbi utakmice i teža gostovanja i teži uslovi za igru, ali smo se na sve to prilagodili i pripremili dobro i iz svih tih utakmica smo izašli kao pobednici, što je najbitnije. Maka čeka da ja i sa njim razgovaram. Vi ste među igračima koji imaju već duži staž ovde. Ovi koji su došli, s obzirom da su otišli neki futboleri za koji, kako ja kažem, su naučnici pričali gotovo je, ništa neće biti od Radničkog. Jesu se uklopili ovi momci i prihvataju i izdržavaju taj psihološki pritisak? Jer svi sada pucaju na Radničke. Pa tako je, ali mislim da rezultati pokazuju da su momci uklopili izvanredno i da su brzo ušli u sistem koji je ovde godinama već takav da mora da se igra, da Radnički traži igru, da ne može ovde, što se kaže, ništa slučajno, mora kroz igru da se dođe do gola i do rezultata i mislim da su momci to zaista brzo prihvatili i, kao što sam rekao, rezultat je pokazao da su to pravi momci i što ste pomenuli, nas su napustili sigurno 4-5 izvanredna igrača koji su u prvom delu bili, ali mislim, ona narodna koga nema, bez njega se može i mora, tako da pokazali smo da može. Pre neki dan smo Marko i ja radili jednu dužu, dublju analizu svega i ono što sam od njega čuo kao utisak to je da je dobra atmosfera, da ste ga dobro primili, da je u svlačionici dobra atmosfera i mnogo je važno kada se nađu treneri i futboleri. Pa jeste, mislim da je ovaj rezultat potekao upravo iz te dobre atmosfere i između te, da kažem, pozitivne veze između stručnog štaba i igrača i mislim da držimo to na jednom visokom nivou i da to treba samo tako da ostane, ako ne i da se još diže na viši nivou. Sad sugestivno pitam, ovaj drugi deo, da tako kažem, treba izdržati, treba biti na istom nivou, bez obzira gde se igra i bez obzira proti koga se igra. Pa tako je, slažem se. Jeste svesni toga? Pa svesni smo, naravno. Sigurno da u ekipi neće doći do opuštanja, jer sada kao na papiru slede malo slabije utakmice, ali ekipa je spremna i nećemo dozvoliti ništa da prepustimo slučaju. Sad smo mi sami na čelu, mi odlučujemo o svojoj sudbini. To smo čekali 21-22 kola da dođemo u situaciju da se mi pitamo i mislim da do kraja nećemo dozvoliti nikakve iznenađenje.